Dobrodošli u novi vlog. Ja što se radem, nisam sela ovako da snimam, pa nemam pojma kad posljednji put. Posljednji video koji ste gledali jeste vlog iz Barcelone, bože mi sačuvaj, iz Amsterdama. Nakon toga sam snimila jedan video koji nisam i mislim da neću objaviti zato što mi se nije dopalo osvjetljenje, pa ću večeras eventualno sutra ponovo da snim. Tako da, dugo nisam snimala. Situacija je takva kod nas trenutno da ja i dalje radim, tako da što se tiče karantina, još uvijek nisam onaj karantin za koji je većina čula. Ja radim gotovo pa normalno i dalje se sada tu vodi polemika da li će i ja preći, pošto polovina našeg odjeljenja je prešla na taj home office, trebalo bi i ja uskoro i vas ne davim time, nije to ni važno. Snimila sam jedan video vezano za koronavirus i šta se to dešava ovdje u Beču, međutim nisam ga objavila zato što znate da ja nisam taj tip. Ja kada je nešto tako u žiži, ja to ne komentarišem, mislim da bih samo ponavljala sve ono što većina nas priča, a s druge strane, ako ne moram dodatno da otežem ljudima situaciju, neću, a ne moram, tako da nisam to objavila. Danas je vikend i danas, kao što možete iz naslova videa već da vidite, ja snimam vam šta ću ja ta ovaj vikend sve raditi, pošto sam u vikend karantinu, da tako to kažem, subota i nedelja, bila sam samo jutros do prodavnice, morala sam prosto da kupim, nisam morala, da imam tu neke namirnice i za sljedeću nedelju. I imam dosta stvari. Mislim, zvučit će možda onako bez veze to što ću kažem, ali ja sam se radovala tome da samo budem u kući. Jer pričala sam nekoliko puta, mi nekako ovdje preko nedelje uglavnom radimo i prođe nam tako brzo vreme i onda se trudimo vikendom da ispoštujemo ono i prijatelji i porodicu, da nešto i mi odradimo za nas, da budemo što više onako da se šetamo ili slično. Odeš u neki shopping, bla bla. I nekako, nikako nisam u stanu bila da imam svoje vreme, onako, baš u posljednjih par nedelja je bilo tako. I radujem se tome, makar iz tog razloga što ću stići sve da sredim što sam isplanirala. Prva stvar koju sada radim, da ne dužim više sa ovim uvodom, jer će video sam po sebi trajati dugo. Rekla sam da sam, čim sam ustala, ali bukvalno samo sam se umila, oprala zube i pošla do grada, jer mi je to bilo onako na spisku, htjela sam to da rešim. Došla sam kući, doručkovala, Mara je za to vreme nešto od ručka već spremio, tako da i to sam onako, mogu da kažem, delimično sredila. Pijem kafu, a dok budem ispijala kafu, napravit ću plan svih obaveza koje danas moram da uradim, a sve su vezane uglavnom za sređivanje stana i za snimanje videa i za sređivanje sebe same, tako da to je to. Za ovaj video možda neću nešto puno pričati, ali se nadam da će vam ovaj video poslužiti bar da, eto, skratite sebi vreme u izolaciji. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. E sad, prva stvar koju radim jeste usisavanje. Mi usisavamo svakog dana, bez izuzetka. To je kod nas obavezno zbog rije. Na početku, dok je još bio mali, nije to toliko bilo strašno, tako da smo mogli dva puta nedeljno da usisamo, ali sada je to već previše. Ne znam da li možete da vidite moju bluzu, jer sam se sa njim malo premazila. Svako, mislim, sve moram to posle onako da istapkam sa onim lepljivim kao rolonom, jer prosto je tako. Usisavamo svakoga dana krevet i garnituru, to je prvo što radimo, to je zato što on spava sa nama i puštamo ga i da se penje na garnituru, tako da to je obavezno. I naravno ostatak stana. Ono što nam je mnogo olakšalo jeste to što smo kupili onaj robot usisivač. Ko me prati na Instagram mogu je da vidi pre par dana da smo o tome pričale. Dvoumili smo se između, ne znam sad tačno nijakog tačno, pošto smo gledali tačno, Mario mi je slao jedno 10 tih robot usisivača, jer se uopšte ne razumem, on je to nekoliko dana istraživao. Odluka je pala za ovaj iRobot i
ja sam baš zadovoljna. Ono što mi se sviđa jeste što on nije da samo recimo skuplja dlake, nego skuplja i prašinu koja se nalazi na podu, što automatski znači da ne morate toliko često, da kažem, sa onim mopom da radite. Ja recimo mogu sada recimo jednom nedeljno samo mopom, što ću danas da uradim, jer radimo generalno čišćenje stana, ali pošto je meni generalno ko čišćenje jeste bitno da skupi dlake i tu prašinu, jer nemamo mi nešto po podu prljavu u smislu da se nešto prosipalo ili slično, da moramo baš mokrim da pređemo. Robot usisivač nam je spasio ono sve. Uštedo nam je najviše vreme i to mi je bitno, zato što mi je već postalo onako malo opterećenje da svakoga dana usisavam ceo stan s ovim velikim usisivačem i da ga vučem i baš sam zadovoljna. A sada se bacimo na posao. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Ok, kratko javljanje, gledam šta radi Rio, gledam šta radi robot, strašno. Videli ste kako izgleda robot, on radi već nekih pola sata i ukupno za naš stan koji ima oko 70 kvadrata radi sat i 15 minuta. Ja ću dok on bude radio malo se igram sa Riom, pošto se Rio još uvijek privikava na njega, tako da se malo igram sa njim. Uzeću sada da obrišem stolove. Pošto svakodnevno moramo da ih brišemo zbog prašine. I obrisit ću prašinu i za to ću vam pokazati šta koristi. Mislim da sam u jednom videu to pokazali, sad ću ponovo. I kao što možete da čujete, robot je dosta bučan, što nije pozitivna strana, ali se mi trudimo da on radi kada mi nismo tu. Danas sam imala u planu da ja usisam ceo stan, brže bi to bilo, međutim, pošto već snimam za vas, evo čisto vidite kako i on radi, a umeđu vremenu mogu da drajem neke druge strane. Ja stavam istra stvari. Umorila sam se jer sam ja umeđu vremenu bila i sa Rijom napolje, to nisam snimala, sam izjurila brzo. Ovdje imam H&M pakete, komada 2, i jedno čekam posljedan snim video, to ćete vjerojatno gledati nakon ovog videa. I tako, bacimo se na poslu. Ajde, kad sam tu, samo da vam pokažem ovo sa čim ja brišem prašinu, zato što ću poslije vjerojatno da smetnem s ovoma. Pokazala sam vam već, ali još jednom da vam skrenem pažnju. Profissimo, to su ove kao krpice za prašinu. Dobijete 10 komada i uvek dobijete ovu ručku. Ja ih imam, ja ne znam koliko, a ne koristim ni jednu, zato što sam prvi put kada sam kupila ove krpice, kupila od Swifta i dobila sam ovu veliku koja mi je fenomenalna, mnogo bolje i praktičnija od ovih manjih. Ove vam preporučujem od srca, ja jednu koristim otprilike za dva čišćenja, odnosno zavisi ako, na primjer, nisam čistila toliko dugo pa se onda nakupi pršin, naravno da bacim, ali otprilike u prosjeku za dva korištenja. Ovo pakovanje u DM-u košta do 2 evra, dok recimo Swift, čini mi se tako zovu, mogu da vidim kako piše, ja mislim Swift se zove, taj drugi brand košta i po 5-6 evra, tako da ove obavezno uzmite. Ja brišem prašinu isključivo i samo sa ovim, zato što mi tako najbolje pokupi prašinu i onda samo pređem okrom krpom nekada i to je to. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up, the world is waiting half a step beyond our door. Oh, and
if it's not enough. Ljudi, idemo dalje. Prošine sam obrisala, sad mi je ostalo da prebrišem stakla. Stakla brišem bilo kojim sredstvom za stakle, evo sad trenutno imam ovaj clean. Često kupujem onaj od litar ili dva čak, možda fresho. Tačnije, često kupujem ono sredstvo od fresha. I onda koristimo i ovu bočicu za narednih ne znam koliko. Međutim, Mariota nije našao posljednji put pa je kupio ovo. Ali što god. I rešila sam da pustim i jednu mašinu, imam za dve, mislim, čak mašine, i onda volim to sve da lepo da sredim, da bih sutra peglala. Htela sam da vam preporučim jedan omekšivač, mislim da je nov na tržištu, nisam sigurna, mislim da ja nisam do sada na njega obraćala pažnju. U pitanju je Lenor, najčešće znate da kupujem Lenor i najčešće je zlatni. Tačnije ovaj ovdje, naravno, njega imamo uvek, ne znam, koji god drugi da kupimo, uvek nekako se desi da i ovaj imamo kod kuće. Kupila sam prethodno ovaj, ali mislim da je crno pakovanje bilo. Sad sam se odlučila za ove roze, on je skuplji od drugih, možda čak i najskuplji na tržištu. Mislim da ova flaša od za 36 pranja košta nekih 6 evra skoro, tako da je dosta skup, ali ono što ja sa njim radim jeste da uvek koristim bukvalno pola ovog čepa. Najintenzivniji mi je u odnosu na sve omekšivače koje sam do sada probala. I ne znam da li je opravdala tu cenu, ali u odnosu na sve druge vidi se da mi je kvalitetniji. I nastavit ću da kupujem, možda ne toliko često, ali iz vremena na vreme. Ili njega nekako volim najviše da koristim kada perem naše tipa košulje, bluze, farmerici i tako to za peškire i stvari koje kuvam, onda uglavnom ne koristim toliko puno omekšivača, tačnije stavim baš malo. Tako da eto, još jedna preporuka. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Znači, ja ne znam odakle se više neću javljati. Mislim da ste svaki deo stana videli, ali kako se sjetim da vam snimim, tako se i javljam. Tek sam se sad sjetila da vam neke delove nisam snimala, tipa kad sam čistila mašinu za sudove ili tako neke stvari, ali dobro, prvi put radim ovako nešto, pa, jel, gledam, sve sam uništila nokte, nemam reči. Bože, jedva čekam da završim s ovim pa da se bacim na sređivanje sebe. E sad, ostali su mi podovi pre nego što se bacim na kupatilo, jer to ću posebno sve. Ali da bih, ja volim to da ostatak kuće dorivam podove, da mi se onako vremenom dok sam ja u kupatilo, dok tamo sređujem, da se to sve osuši, da posle mogu slobodno da se krećem. I ovo sam spravicu spomenula, ali hoću ponovo. Ovo smo dobili od Teodore i Miloša za useljenje, znači pre 2 godine. I samo nju koristim za brisanje podova. Ovo je fenomenalna stvar. U pitanju je Vileda. Dobijete jedan mop, čini mi se da ovaj. Međutim, mi smo preko Amazona naručili još 2, zato što kada čistimo kuću, uglavnom koristimo 2 ili eventualno sva 3 za ribanje. I onda ih samo stavimo u mašinu na kuvanje i to je to, koristite ih iznova i iznova. Ovo je super stvar zato što ima ovaj deo za prskanje, tako da možete lepo, ne morate posebno da kvasite ove mopove, nego kako prskate, tako sa ovim i radite. Sredstvo koje mi koristimo, Mr. Proper, ovo sam uzela, ne znam, ne pamtim odavno, kao za masnoću i prljavštinu, može na sve površine, tako da sam, ne znam, verovatno zbog toga, zato što je gel za sve površine, pa sam ga zato i uzela. Stavim, imate ovdje pozadi koliko se koristi,
Ja stavim gotovo ceo čep i onda samo do vrha stavim vodu. Ok, miriše, nije sad nešto, ne znam, Bog zna koliko lep miris, ali svakako meni je to sve jedno. Bitno mi je da mi dobro jel, čisti, tako da eto i to je druga preporuka. Ponovo iz kupatila, posljednja stanica za čišnje. Do sad vam je radio robot uzisivač, a sad čujete i mašinu, zato ću brzo da pričam. Preporuka jedna i onda se bacam na čišćenje. Spomenula sam da sam sredstvo kojem sam čistila ovaj sudoperu. Rekla sam da ću vam spomenuti šta je to tačno. U pitanju je Voldo Clean, ovo smo naručili sa Amazona, univerzalno sredstvo za kamenac. Ovo je fenomenalna stvar koja će mnogo dugo da vam traje, košta nekih, nešto jače, čini mi se od 10 evra, ukoliko nađem link okačit ću vam. Rastvara se sa vodom, mi smo to ovdje već radili i često, mislim uvek radimo, kupili smo ovo iz IKEA, možda nekih 2 evra košta, sa pumpicom je tako da super je za prskanje. Ono što moram da skrenem pažnju da je ovo jako agresivno sredstvo, primetit ćete to tako što će vam smetati ili kada budete disali. Mario kada god prska kadu stavi neku krpu ili maramu jer mu je baš jako. Ja i mogu nekako da izdržim, ali obavezno kašljem i poslije toga, tako da ne koristim ga toliko često, možda na svake 2-3 nedelje, zato što mi prosto smeta, ali je najbolje što smo do sada probali. Kažem, jako je, ali odlično radi posao. Ja to koristim za prosto za slavinu, za lavabo, za tuš i za ovo staklo, pošto mi imamo jel, gotovo celom dužinom staklo, vidjet ćete sada, odlično je sredstvo, ali kažem jako agresivno. Ono što nisam rekla što je bitno jeste da ostavite ovo sredstvo 10 minuta da deluje, ja to nekad ostavim i malo duže. Naprskam sve površine koje želim ovim da dočistim i dok to deluje, ukoliko mi je baš agresivno, izađem naravno iz kupatila, a ukoliko sam malo samo naprskala, mogu da kažem da izdržim, jel, mislim, mogu da radim još nešto u toku, onda oribam kadu i lavabo cifom. Najčešće, probala sam još neka sredstva, ali se nekako najčešće uvijek vratim cifu, zato što mi najljepše sa njim, ne znam, verovatno mi je to neka navika još od ranije, nekako sa njim najljepše oribam sve. Idemo, bacamo se na posao. Ljudi, gotova sam, znači ruke su mi suve, sad sam ih samo brzinski namazala, zato što moram prvo da ručam. Baš sam gladna jer sam i doručkovala za nešto malo samo, a onda ću da sređujem sebi manikir, pedikir i sve ostalo. Spremila sam, ne znam sad, losos, ovdje imamo kao onu prolećnu rolnicu, ali veliku, krompiriće i tako nešto još zašta. Da ručam, malo ću nešto ispred TV-a da gledam. Ispred TV-a, bože dragi, kad lupam gluposti, ja sam umorna, sam gladna. I onda ćemo vidjeti šta ćemo i kako ćemo. Mislim da ću da snimim, da ću poslije se srednjim pa da snimim ta dva videa koje imam u planu. Ali o tom potom, bitno mi je da mi je čista kuća, sve mi je sređeno. Ostalo je samo to u kuhinji, te police. To nije toliko strašno, ovako ovo najveći deo sam sredila i sad je vreme da se odmara. Pišite mi šta vi radite za vreme ove izolacije. Dođi Rio. Otvorili smo ovaj donji deo kreveta kao što možete da vidite da bi on mogao da se penje. Dođi tu. Pa dođi. Ajde popni se. Ajde popni se. Mnogo ga volim, umreću koliko ga volim. Pišite mi da to što vi radite za vreme karantina, da li ste detaljno do sad, ajde, ajde, bravo, sredili kuću, ne, to ja jedan, ti si ručao već, da li ste detaljno već do sada sredili kuću, koje su vam druge obaveze, da kažem, i aktivnosti. Odoh da ručam, da se borim za svoj ručak, pošto vidim da je još neko gladan. Zdravo ljudi, par sati kasnije, baš sam posle uz kafu i lubenicu uživala. Što sam radila? Gledala sam video malo. Rio je spavao, a sada je poludeo zato što danas nismo bili duže od 15-20 minuta napolje i onda se nije izjurcao. Tako da se sada igramo.
Mislila sam da ću danas da vam snimim neki video, međutim ostavit ću to za sutra, zato što hoću sutra lepo da se sredim, da imam više vremena, danas eto želim da se u potpunosti opustim i da uživam. Gledat ću verovatno još neke videe i u potpunosti ludovati sa Rijom. Umesila sam testo za kiflice, ali pokazat ću vam posle da vidimo prvo kako će sve to ispasti. Recept sam videla kod Andreje. I delovalo mi je baš lako. Potrebno je samo brašno, prašak za pecivo, jogurt, puter i so. Tako mi je baš delovalo jednostavno. Vidjet ćemo i dok sam mesila testo, baš mi se sviđa kako je testo, ali vidjet ćemo kako će kiflice ispasti. Vidjet ćemo posle. I tako, pustila sam i drugu mašinu danas. Igram se sa ovim čudovištem. Rekla sam da ću vam se kroz ovaj vlog javljati iz svih mogućih uglova stana. Tako da sam sad nekako namestila kameru zato što prozori su mi sa druge strane i onda kada stavim kameru ovde negde, onda je mračno. Dobro, sada je dobro. Rio je tu pored mene i igrali smo se. Izvela sam ga na kratko, toliko je hladno da su se meni, znači koliko smo bili, možda 15 minuta, ukočili su mi se prsti. Ajde to što su crveni od hladnoće, nego su mi se tako ukočili, pa ja ne znam, bukvalno kao da je prava zima. Skuvala sam kafu, možda vidite u pozadini, i sok sam uzela, jutros nisam popila, kada sam vam snimala jutros, jel? Videli ste da sam ga pravila. Kako je slatko, jabuke su mnogo slatke. Nisam jutro spila, tako da ću sada uz kafu. Sada je već negde 5:30. Trebalo bi već da se spremim malo da bih snimala videe. Mislim, malo da se onako upristojim prosto. I imamo plan da snimim dva videa. To ću malo kasnije. Verovatno neće poslužiti dnevna svetla. Smo da svakako nešto i nema jer je mračno napolju. Svakako ću morati da upalim ring light. Sutra se ide na posao. Se nadam da će se u toku nedelje nešto promeniti kod mene. Bio bi red, jel? Prijao mi je ovaj karantin, stvarno. Prije mi da budem u stanu, prije mi to baš. Verujem da ljudima koji su već par dana da vremenom onako već ne znate šta ćete sami sa sobom, ali opet sa druge strane, baš po internetu to vidim, po Instagramu, ne znam, ja mislim da bih mogla u svakom trenutku da nađem neku zanimaciju. Da mi ne bi bilo dosadno. A u krajnjem slučaju, bukvalno bih samo ležala i gledala seriju, jer to nisam radila, rekla bih od fakulteta. Baš sam juče pričala sa mojom drugaricom preko video poziva. I nismo tako pričale, ne znam, od prekoliko godine, ako se skoro ono, jednom, ne svakodnevno, ali čujemo se redovno. I baš sam je rekla da tako nismo pričali, da toliko vremena nisu imali, znači, još od srednje škole. Tako da ja se trudim da uvek nađem neke pozitivne strane svega toga. Doći, doći. Da, eto, provedem što više
trudim se da provedem što više vremena sa Rijom, da se igram sa njim, da radim neke stvari koje inače nemam vremena. I možda, eto, to bi možda bio savjet za sve vas, ako su u bilo kom trenutku, ako mi je bilo kom trenutku dosadno ili pomislite da vi to ne možete, sigurna sam da možete naći neku razonodu. I tako, ostatak večeri smo tu, trebalo bi da spremim ručak za sutra. Imam planu musako sa plavim patlidžanom. I ostatak večeri, to je to, da odmaram. I tako, ja ću vam se svakako sigurno još jedan put, dva put do kraja dana. Ju, kako vas dobro ljudi vidim, stavila sam s očeva, pa posljednji put sam ih imala u Amsterdamu, da. Inače preko nedlje ne nosim toliko često s očeva, šta je bilo Rio, hoćeš da si igramo? Ne nosim toliko često s očeva zato što sam na poslu non stop ispred kompjutera, suši mi se brzo oči, smetaju mi, prosto lakše mi je sa naočarima. Mada moram da menjam naočare, nešto su se već imam skoro 2 godine i kao da su mi se stakla, nešto mi to više nije isto, kao da slabije vidim sa njima. Nije to dioptrija, mislim da su stakla onako maglovita postala, ne znam kako bih to objasnila. Sada ću da se sredim, da krenem više napokon sa snimanjem videa. Već je 27. Odgledala sam Bojanin video, tačnije vlog, i ona je spomenula dva kanala od kojih sam ja jedno zapratila. Johna Ginton, ako se tako čita. I baš mi deluje zanimljivo i je baš mislim da može sasta nešto poučno da se to nauči iz stila života ove devojke i njenog supruga. Nadam se da sam tako dobro razumela, sada ću da vidim o čemu se radi. Pustila sam jedan vlog, koliko dugo ovo nisam radila. Znači, stvarno ne mogu da setim kada sam se posljednji put šminkala u miru, da imam neograničeno vreme, da gledam videe, da imam svoj mir, da se šminkam kako god hoću, stvarno mesecima. To nije bio slučaj, zato što uvek kada bih se šminkala nešto jače, to je bila neka prilika vikendom i uglavnom sam jurila, jer subotom uglavnom sve nešto jurimo, žurimo. Baš sam nekako zahvalna na ovim momentima trenutno. Moram da namažem kremu, ne znam da sam vam pokazala, ovo sam dobila od sestre za 8. mart, Balenina krema sa kokosom i lavandom. Ja nisam neki ljubitelj lavande, tačno imam periode kada mi se sviđa, kada ne. Krema je jako lagana, brzo se upije, mnogo lepo miriše, ali kada je ovako utrljavate, kao da je onako... Dario? Ali je rešio sada sve igračke da izvuče. Jako je lagana, ali lepo hidrna. Baš mi se sviđa. Ovaj masni film se zadržava onako par minuta na koži, ali onda se brzo upije. Aha, okej, hoćeš da spavaš, u redu. Nadam se će Rio sada da spava, da ja nekako i... Mislim da sam ja sa Rio baš u nekim trenucima... Previše sam opterećena, da tako kažem. Ja uopšte ništa ne radim, a da... kao da imate dete. Ja imam osjećaj da je to tako, ne znam, još uvijek nemam dete. Ali imam osjećaj šta god da ja radim, uvijek vodim računa kako on šta radi, da mu nije dosadno, da ne znam, da ovo, da ono. Tako da, morat ću malo i time da se pozabavim. Eto, gotovo. Upila se krema, bacim se na šminkanje. A to sam htjela, da. Htjela sam da vam pokažem paletu u kojem ću ja se šminkam. Imam recenziju vezno za ovu paletu, Me, Myself and Mitchell. Ovo je paleta koju sam kupila, naručila sam je tačno 1. januara, ali stigla mi je 2 nedelje kasnije. Imate u tom vlogu sve sam, tačno je vidu, sam vam sve objasnila. I ako mi verujete, tada možda sam je samo jednom koristila. I sad ću malo da se igram, nemam pojma šta ću i kako ću. Ali hoću malo da se više igram. Eto, rekla sam vam sve. Odoh sada, snimit ću vam krajnji rezultat. I, dragi moji ljudi, došlo je vreme da odjavim ovaj vlog. Prebacila sam već deo materijala i bog me trajeće. Trajeće dobrih pola sata sigurno. Probat ću da skratim što više mogu. Snimila sam vam jedan video, jako sam imala u planu 2, međutim, taj drugi je trebalo da bude Houndem Hall.
pošto sam silno neke stvari kupila, međutim od svega toga zadržala sam samo par stvari i onda mi nema smisla. Spomenut ću vam vjerojatno, tačnije snimit ću vam holka da nakupujem još onako malo više stvari da prosto imate šta da gledate. Ali sam se zato našminkala puder koji sam koristila iz Estée Lauder Double Wear, nisam ga koristila mjesecima. Fenomenalni, fenomenalni. Ne znam da li možete vidjeti šta mi nauči. Što da tako stava. Musaka. Rekla sam da spremam musaku sa plavim patidžanom, dok se sjeti kako se zove. A sebi ću sada da spremim običnu salatu, pošto nisam nešto gladna. Ja inače kada sam čitav dan kod kuće, ja se ne setim da treba da jedem bukvalno, jedem sve neke gluposti. Sada ću da večeram salatu i tako odmaram sa rijom. I to je to. Trebalo je da pegla malo, ali mislim da ipak neću danas. Mislim da ću ipak danas samo da odmaram. Hvala vam puno što ste odgledali ovaj video do kraja i što ste, eto, nadam se da vam je bilo zanimljivo da ste ubili pola sata vremena. I tako, pišite mi kako vi provodite dane u izolaciji. I to je to. Ljubim vas. Ćao!